je brown boje. Hajde da vidimo šta se to nalazi unutra u ovom kreonu. Hajdemo zajedno da kažemo otvori se na 3. 1, 2, 3. Otvori se, kreonu, otvori se. Boing. Hvala ti na pomoći. Wow, šta je ovo? Pogledaj. Pa to je lav. Rar, rar. Šta se to još nalazi unutra u ovom kreonu iznenađenja? Hajde da vidimo. Šta li ovo može biti? Izgleda kako ukusno. Da! Ovo je jedna krofna. Krofne su tako ukusne. Ja volim da jedem krofne, a najviše volim da jedem bakine krofne. Hajde da vidimo šta se to još nalazi unutra. Da vidim. Šta li je to? Ovo je jedan konj. Konj? Čiha, čiha, nje, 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 nje. Konj. Kako kaže konj? Nje, nje. Da, čiha, čiha, čiha. Postoji jedna pesma i o tome. Hajdemo zajedno da je pevamo. Čiha, čiha, 4 noge, sve 4 krute. Čiha, čiha, mi idemo na daleke pute. Sedlo nam je od marame, uzda od kanapa, a bič nam je od dedinog prebijenog štapa. Bravo! Baš ti hvala što si pevao sa mnom. Jedan je čika imao psa i Bingo pa se zvao P-I-N-G-O, P-I-N-G-O, B-I-N-G-O i Bingo pa se zvao. Jedan je čika imao psa i Bingo pa se zvao I-N-G-O, I-N-G-O, I-N-G-O i Bingo pa se zvao.